Radna poseta ministra državne uprave i lokalne samouprave Aleksandra Martinovića opštini Šid otpočela je sastankom sa predstavnicima lokalne samouprave. Sledio je obilazak muzeja naivne umetnosti Ilijanum i galerije slika Sava Šumanović, gde predstoje radovi rekonstrukcije krova, podova i poboljšanja uslova za čuvanje legata dva poznata šidska slikara, sve to zahvaljujući podršci ovog ministarstva. Martinović je potom posetio i osnovnu školu Branko Radičević, odeljenje u Bačincima, gde su u toku radovi na sanaciji krova oštećenog u nevremenu, kao i kompletna rekonstrukcija fiskulturne sale. Ono što je moj utisak, to je da se Šid izuzetno razvija i kad god dođete u Šid vidite da je urađeno nešto novo, tako da rok za završetak radova je, kao što sam pročitao na ovoj tabli kad sam ulazio, 30. oktobar 2023. godine, znači vrlo brzo će ovi radovi biti završeni. Deca će imati gde da održavaju časove fizičkog vaspitanja. Ono što želim na kraju da istaknem, to je da će Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i dalje da ima uspešnu saradnju sa opštinom Šid. Šid se pokazao kao jedna veoma, veoma odgovorna opština, opština koja apsolutno poštuje sve preuzete obaveze i svaki dinar koji je ovde uložen u opštinu Šid, ne samo iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, nego i iz Ministarstva kulture, iz pokrajinske vlade i svih drugih državnih i pokrajinskih institucija, je iskorišćen na pravi način i zaista je zadovoljstvo kada imate mogućnost da sarađujete sa jednom takvom opštinom. Šid to apsolutno zaslužuje. Fiskulturna sala ove škole decenijama nije rekonstruisana, a poslednje 4 godine nije bila u upotrebi. Bolji uslovi za časove fizičkog vaspitanja mnogo će značiti učenicima. Znači će normalan nastavak rada škole. Mi se svi radujemo. Prvo, radnici, ceo kolektiv se raduje da će raditi u normalnim i zdravim uslovima, a da se ne priča, dece i njihovi roditelji i očekuju da nastava krene sasvim uobičajenim tokom, kao što je to bilo i pre Oluje, ali sada još u obogaćenim uslovima. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović zahvalio se Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave na podržanim projektima. Zahvaljujući Ministarstvu lokalne samouprave na čelu sa našim ministrom gospodinom Aleksandrom Martinovićem, opština Šid realizuje projekat nadogradnje i izgradnje fiskulturne sale sa kompletnom rekonstrukcijom krova u osnovne školi Branko Radičević. Ministarstvo finansira to sa 25 miliona dinara i opština Šid sufinansira sa manje od 5 miliona dinara. Isto tako treba da naglasimo da je počeo veliki projekat gde je Ministarstvo lokalne samouprave je izdvojilo preko 150 miliona dinara, opština Šid će izdvojiti 30 miliona dinara, to je projekat Šid bezbedan grad. Šid bezbedan grad se pre svega odnosi na zaštitu našeg kulturnog dobra u galerijama slika Sava Šumanović i Muzeju naivne umetnosti Ilija Bašičević Bosilj, zaštitu umetničkih dela, kompletnu konzervaciju, stvaranje dobre klime i održavanja objekata i bezbednostnih sistema. U sklopu projekta Šid bezbedan grad implementiran je i komandni centar, deo koji podrazumeva povećanje bezbednosti na pešačkim prelazima putem savremene opreme. Prilikom posete opštini Šid, ministar Martinović je lokalnoj samoupravi poklonio 20 laptopova.